Што тој дет си дај, брате, више да пишу та срања, како се прове летни распуст, јесен на моја улица. Што се дешава во моја улица? Дешава се мој курац. Ништа се не дешава откако ќе рекле ќе помера ову пругу, во срања, 78. Šta je, brate? Zbog ovog si me budi. E, ljudi, dogovoreno. Idem ja s vama na more. Ali ja da vozim budi. Šta ti se znala da ste vi farmaceuti, a? Mislim da će nešto se dogovoriti. Aha, pa kažeš šta. E, Colo, znaš šta sam planirao, brate? Moram da je pamet. Nije to, brate, nego me nešto me nogi bole, znaš. Pa se kapirao, ono mi daš 7-8 komada, razumeš? Ja ću ti dam ovo vozačku dozvolu. Beže bre, tamo da te ne vidim više. Da doneseš sutra one pare što mi duguješ. Baš ste se promenili. Pa nisi ni ti baš ostao isti. Nisam. Što mi ti gledaš? Što mi gledaš? Što mi gledaš? Jesi se usro? A? Jesi se usro? Jesi se usro? Jesi se usro? Jesam. Molim! Jesam!